Aktuelni predsjednik odbojkaškog kluba Vojvodina Dragoljub Zbiljić je sa tim klubom napravio velike uspehe, što ga je preporučilo za upravljanje i fudbalskim klubom iz iste porodice, na čije čelo je izabran pre nekoliko dana. Planovi za fudbalski klub Vojvodina su isti kao i za odbojkaški. Visoki dometi se podrazumevaju. Odbojkaši Vojvodine već decenijama prave velike uspehe, a na put stare slave u poslednjih 5 godina vratio ih je uspešni privrednik Dragoljub Zbiljić, kada je došao na mesto predsednika upravnog odbora. Njegove sposobnosti prepoznao i fudbalski klub Vojvodina, koji ga je nedavno izabrao za prvog čoveka organizacije. Ne mislim da veliki proslavljeni bivši fudbaleri Crvene zvezde ili Partizana treba da budu na čelu stručnog štaba fudbalskog kluba Vojvodina. Dakle, dok ja budem predsednik FK Vojvodine, samo vojvodinaši, iskreni, pravi u srcu, mogu da predvode stručni štab. Ja vam sad kažem, u mom mandatu, od predsednika, preko sportskog direktora, šefa stručnog štaba, igrača na terenu, svi će biti slaninari, odnosno pola bela, pola crvena krv. Da li će ljudi u gradu to da prepoznaju? Ja vam kažem, hoće. Mi ćemo imati 5000 ljudi na prvoj utakmici. Fudbalski klub Vojvodine je prethodnu sezonu završio razočaravajuće, uz mnogo problema, ali nova uprava nada se unošenju nove energije i povratku porodica na stadione. Takođe, najavljena je reorganizacija sportskog društva Vojvodina i podizanje svih klubova na viši nivo.